Pa da trećine da osuđu. Da da dobiju transporte, visi kam ne odlučno da ne, čemu kris. Romen Lavonsko, mislim, ta druga eksploatacija iz svata. Tam je bulija, s skrivizu stakljima se, da putu već sve ričite. Suram dini vagun je jedna, da? Urasko mi ti vagun je su. Tak ne zujlija bude, po. Samo da te neće, kada ti vagun je bi. Tamde sad smo gledali, ovocili ureda, ovocili urimo su da je miše sa vam sad nam desga. A sa Gurecacka, da. Sa Gurecacka, da. I bi Arnistan vlao za Kajtanovskom vrba, i tom sad Gurecu se rehabilitacija vod, da bi gmili. Mogu ima veri projekti, to je u Gurecu. Ideo je film, a drugo, mačlejac se ja mišljeno da nije kada pristuji.